Zdravo, ja sam Andrej Tube, ovo je moj prvi klip i u mom prvom klipu igrat ćemo FIFA. Ovo je neka stara FIFA, ali svejedno želim da vam pokažem. I sada počinjemo da igramo. Ovo se kontroliše kao i svaka normalna FIFA, samo što je stara. Čekaj. Ja nisam, ja ne igram, nego sam stavio nekog drugog da igra. Instant match. Stavio sam nekog drugog. Ovo je to. Evo, ja sam i zaboravio kako se kontroliše ova FIFA. Trči. Ne. Bravo, golmane. Bravo, Messi, blessi. Ronaldinho, jao za malo da Ronaldinho. Bravo, odlično. Messi, jao. Kakav je to bio šut Messija. Malo je falilo. I šteta. Ali to je malo preko prečke. Evo, vidjet ćete i snimak. Au, udario sam u rašlje, ja sam pogrešno video. To, ne, fuck. Dobre. Ne, fuck. Dobro da su usporili napad. Ne! Hvala Bogu. Sam mogla da dam sam sebi gol. Ajmo Ronaldinho. A mogu samo u tebe da... Dobro. Faul je. Au. Ja mislio žuti kart. I jao. Da li je moguće se sve promaši? Sve te moje šanse sam promašio. Mislim, sve dobre šanse, šta meni sve moje.
Bravo, ruke. Nemoj. Ne, bravo. Bravo, znaš da igraš. Ajmo Messi. Ronaldinho, ajmo. Ne, Deko. Ide za Barota. Messi. Previše se dodajem. Kakav gadan šut. Au. Urs. Sad sam Ronaldinho. Ne sme sam. Ajde, sad može. Gol! Ne mogu da verujem. Gol! Ja mislio ide 100% preko gola. Ne, to je gol pod preko. Dobro je, na loptu, sudija. Na loptu sam. Ja, bože, kako ovaj ne vidi. Sudija ne vidi. Dobre. Ajmo Ronaldinho, možeš sam sve. Au. Mogu da verujem. Jo! Ne mogu da verujem, jo! A mislio čist gol. I to je 2:0. Eto, buši mrežu. To je to. Znači, to je taj gol. Specijalni. Što bi rekli, special. Jao, Messi. Ne. Fuck. Ne, dobro je. Šta mi preseku loptu? Ne, dobro je. Ajmo, sad gol. Ne. Kako me zeznuo. Ne, dobro je. Isteklo je vreme. Prvo poluvreme. Barcelona vodi, odnosno ja vodim protiv Villareala. Sada je drugo.
Messi mi ima žuti, o bože. Što ni znao. Edmilson. Sam si ti promašiš. Ceo gol. Jo. Dobre. Out. Za njih. Fuck. Želeo sam da je skinem. Jo, ne! Kako je moguće da promašio? Da li je moguće? Kakav glupan. Au. Ovo bi me koštalo strašno. Kako sam pustio to? Kako sam dopustio? Ijo, što toliko jako, Ronaldinho? Prekršaj, šta? Prekršaj jeste. Ne sme da šutira. Ja bi šutirao. Ajmo. Ostavljam loptu. Oh, fuck. Dobre. Dobro. Sprečio mi je pas. Pusti loptu, dobro. Zagradio. 60. minut. Samo još malo da držim ovu voljcu i dobit ću. Gol Messija! Bravo Messi! Znaš da šutneš sa levom nogom. Da snimak. Kakav gol. Sad možete vidjeti iz boljeg ugla. Vidite, podraške. Bum. Da. Ubio sam ih. Neće moći se ponove dan i po. Bravo, eto. Eto, peto. Odlično. Dobar gol. Mislim će dobiti crveni. Crveni. Znao sam da će dobiti crveni. Mnogo se krljam, što da radim. Ali u pravom fudbalu kad igram
Ne krljam se. Džabe im vodim 4:0, 70. minut, sa igračem manje, džaba im. Ronaldinho, strašan šut, ali dobar je bio golman. Gol, kakav glup golman. Xavi. Dobar gol. Glupi mi je golman. Baš mi je lepo došao. Sa igračem manje. Ne. Meni je igrač, meni. Njihova. Fuk, dobar golman. Preskočilo. Loptu. Na loptu sam. Odgurnuo sam loptu. Sudija kreten. Kakav sudija kreten. Opa. Ne. Odbrana. Ne, fuck, ne. Dao sam samom sebi gol. Jao, Bože. Možete lepo da vidite da sam dao sam sebi gol. Či mogo je. Jao, Bože. Ne znam šta da kažem. Evo ga. Jao. Dobro, svejedno vodim 5:1. Osamdeseti minut. Moglo je bude 5:2, a moglo je bude i dalje 5:1, samo da je onaj postigao gol, a da ja nisam dao tu gol. Jao, dobar šut. Messi sam. Messi nekako dobar šut. Ne, dodaj mu, ne, nemoj da mu dodaješ. Šutni. Loše dugme se pritisnu. Ne, zaustavi se. Dobre, trči. Šta sam ja ovdje uradio? Slučajno sam pritisnula. Uf. Ovo krljanje. Snažan šut, ali neprecizan. 3 minuta. Mogli ste vidite malo pre. Pisao rezultat.
I ja. Mogao sam bolje. Sad će sudija da svira kraj. Još malo. Evo ga. Kraj. Drago mi je što ste gledali ovaj klip. I ćao.